Svet beleži porast obolelih od mentalnih bolesti. Stručnjaci upozoravaju da će depresija postati vodeća bolest na planeti. I zato Srbija predstavlja prvu kliničku studiju o personalizovanom lečenju u oblasti psihijatrije. Kakvi su rezultati, otkrivaju nam profesor dr. Marin Jukić, profesor farmaceutskog fakulteta i vođa istraživačkog tima, dr. Petar Vuković, specijalizant psihijatrije Instituta za mentalne bolesti i član tima. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro da nam došli. Volim uvek kad ti dobiješ ove duže funkcije. Moramo da kažemo, poštovani gledalci, na početku i da zahvalimo dvojici doktora. Oni profesori i doktori, oni praktično prvi put govore o ovoj temi u javnosti. To činite za televiziju Tanjug, znači ovo je ekskluziva. I hvala vam na tome, jer konferenciju za štampu, koliko znam, imate sutra. Tako je. Da pođemo od mentalnog zdravlja nacije. Često tu smo imali priče da smo prvaci u trošenju bensedina i tako dalje, ali ajde da vežemo sada to mentalno stanje nacije za ovo što nam se dešava unazad 3 godine, a to je korona. Da li je to pogoršalo, ajde da kažem, sliku mentalnog stanja nacije? Pa studije koje su relevantne i koje su objavljene u izuzetno prestižnim žurnalima, dakle u pitanju je prestižni Lancet, kažu da to jeste zaista tako. Po tim podacima između 25 i 30% se povećala incidenca anksioznosti i depresije. Dakle, to su dva poprilično ozbiljna oboljenja. Učestalost ovih bolesti je jako velika, pričamo oko 5-7%, znači to vam je svaki 15. Ako uđete, ne znam, u neku halu pa vidite 200 ljudi, ovo vam znači da oko 30 ljudi treba da potraži pomoć i da bi imalo benefite od te pomoći odmah sada. Tako da poprilično je situacija alarmantna i ovo je izuzetno veliki problem. Sad, rekli ste depresija, to je dijagnoza tako bolesti, anksioznost, možemo to da prevedemo na srpski da je to uznemirenje ili kako bi moglo... Uznemirenost, da. Anksioznost ili preterana uznemirenost oko stvari koje inače ne bi trebale da izazovu uznemirenost. Imamo dijagnozu generalizovani anksiozni poremećaj, znači generalizovani, znači nije usmeren protiv nekog stresnog događaja koji se desio, već je jednostavno čovek sam po sebi takav razdražljiv i teško trpi stresne situacije. I još jedno pitanje pre nego što krenemo na ovo što je predmet vašeg izučavanja i sutrašnje konferencije za štampu. Da li imamo utisak, možda on nije tačan, ali utisak je na osnovu medija, o povećenom broju ubistava, čudnih događaja. Ovo u Cetinju je samo posljednje, imali kod nas žene, maltene, jedna dnevno strada, porodičnog nasilja i tako dalje. Da li je to posljedica ovoga o čemu pričamo? Jeste, to su posljedice. Dakle, nije psihijatrijska bolest ni potrebna ni dovoljna da bi se tako nešto desilo. Međutim, svakako, ukoliko vam je opšta populacija psihijatrijski više bolesna, ove stvari će se dešavati češće i onda imamo ono što imamo zapravo na ulicama i generalno. Doktore Popoviću, da li je tačno da je posao psihijatra i psihoterapeuta, jesam dobro rekao, postao sada... Doktor je Vuković. Dobro, doktore Petre Vuković, izvinite. Poštovanje. Znači, da li je tačno da je potraga za psihijatrima i psihoterapeutama sve veće u svetu, da su oni postali najtraženije struka? Pa, u principu jeste, odnosno sad da li je baš najtraženija, ali u svakom slučaju povećava se potreba za psihijatrima, povećava se svest o tome da je mentalno zdravlje jednako važno kao i ovo telesno-somatsko zdravlje, tako da popularizuje se struka, vidimo i neke druge, da kažem, psihoterapijske pravce koje nastaju prosto ne samo kroz psihijatriju, psiholozi, i razni drugi psihoterapeuti danas se bave mentalnim zdravljem, tako da definitivno da se prepoznaje potreba veća za psihijatrijske. Mi smo narod koji uvek voli nekako sam da se leči, da izmišlja lekove, da sam uzima terapiju. Kako je tu, priča se da smo po bensedinima prvi u svetu, je li to
neslavni rekord. Pa, da li smo prvi, to nisam siguran, ali definitivno da smo među vodećima što se tiče zloupotrebe benzodiazepina. Da, to je kod nas jako, jako rasprostranjeno. U Americi već decenijama, malte ne, svaki drugi čovek ima nekog svog šrinka, odnosno psihijatra. Tamo nije... Isti imao kad si bio? Tamo, ne. Dobro je, čutno. Nisam Amerikanac, nego sam Srbin. Tamo to nije sramota reći idem kod psihijatra. Kod nas čini mi se da postoji, kako da kažem, na neki način, posebno u unutrašnjosti, tradicija skrivanja duševne bolesti unutar porodice. Da li to otežava vama posao i generalno državi? Apsolutno. Mi ovde pričamo o nekim protokolima lečenja koje bi trebalo da približe terapiju svakom pacijentu. Znači, da bi se ovo bilo šta dogodilo, treba prvo taj pacijent dođe u kliniku. A mi imamo ovde ozbiljnu barijeru. Ljudi vole da negiraju problem i ovo traje dosta dugo. I u principu, kada se već dođe do psihijatra, u mnogim slučajevima se već vidi da je to pacijent kome bi možda pre nekoliko godina bilo mnogo lakše pomoći nego što je to danas. Ali već sam korak odlaska kod psihijatra je vrlo stresan za individue. Da, u manjim sredinama to se jednostavno priča okolo i to je nešto što je sramota. Od toga se beži. Do trenutka dok stvari zaista ne postanu poprilično loše, kada već imamo i neke događaje koji nisu morali da se dese da je ta osoba došla psihijatru na vreme, koji mu može pomoći. Da. Hajde sad pređemo na personalizovano lečenje u psihijatriji. Šta li to znači da ako i meni i Miloradu date istu dijagnozu, recimo ona anksioznost generalna, da ćete nas drugačije lečiti zato što on pije neke lekove, a ja ne? Da. Tako je. Između ostalog to znači. Sad, nekako individualizowana medicina je nešto čemu se stremi uopšte u medicini, ne samo u psihijatriji. Ono što mi konkretno ovde radimo jeste da na osnovu nekih enzima koji metabolišu lek i na osnovu nekih drugih parametara praktično individualizujemo dozu za svakog pacijenta pojedinačno. Mi u stvari doziramo lekove koji se doziraju do sada i u najvećem broju centara po nekim preporukama u nekim standardizovanim dozama. Mi ih doziramo pojedinačno za svakog pacijenta, tako da postignemo onaj opseg terapijski koji je idealan za tog pacijenta. A znači, u pitanju je doziranje. Doziranje, da. Ja sam, recimo, ti možda ne znaš, ali da iskoristim priliku, doktore Vukoviću, posle događaja 5. oktobra, upravo doktorka Sanda Rašković-Ivić, koja me je vodila kao psihijatar, prepisala mi je lek Zoloft, koji je, valjda, vrlo važan za depresiju, je li tako? Jeste. To je jedan od najčešće propisivanih antidepresiva, možda i najčešće propisivanih antidepresiva. A dobro, nije za svakoga? Nije, tako je, mislim, postoje... Mislim, ko boluje od depresije, nije za svakoga? Pa nije za svakoga, da, postoje vodiči, pa se na osnovu različitih karakteristika pacijenta bira ko je najpovoljniji antidepresiv za njega. To je sad već dosta kompleksnija neka tematika. Mogu reći, mnogo mi je pomogao. Da ostanem čitav. Je li tako, Zoran? Sam čitav. Pa dobro, verujem ti. Dakle, bi ja znao te detalje. Ono ti kažem, ja sam pio jedan lek... Zove se Ziban, ali ne zato što sam imao depresiju. Ziban nisam čuo. Teo sam da se skinem sa cigareta. To ti je dobro. A otkriveno je kad je davan taj lek depresivnim bolesnicima da prestaju da puše i onda je uveden kao antipušačka. Da se vratimo mi na... A kako vi odredite, na osnovu čega odredite različitu dozu za dva različita pacijenta? Ovako, pacijenti dođu kod nas i budu evaluirani od... Ja sam evaluator koji na osnovu nekih psihijatrijskih skala procene kvantifikuje praktično nivo depresije. To su u stvari strukturisani upitnici na osnovu kojih mi dobijemo neku brojčanu, uslovno rečeno, informaciju o tome koliki je nivo nečije depresije i pacijentu se vadi krv nakon stabilizacije doze leka u krvi. Kada se to uradi, onda šaljemo taj uzorak krvi na farmaceutski fakultet gde se molekularnim metodama određuje bukvalno do nanomola
količina leka u krvi i onda na osnovu toga mi praktično... Šta znači nanomol? To su praktično do najmanjih mogućih količina. Nanočestice, to su ti manje od mikronskih čestica. Dobro, nisam znao zaista šta je nanomol. Na osnovu toga mi praktično možemo tačno da znamo koliko da povećamo dozu pacijentu ili smanjimo u krajnjoj liniji i da bismo dobili neku optimalnu koncentraciju leka u krvi. Da li je ovo o čemu sad pričamo rašireno ili je tek ovo u, kako da kažem, u pionirskoj fazi kad je u pitanju psihijatrija? Ne samo kod nas, svakako da kod nas je to novost, nego govorimo o Evropi, recimo. Pa što se tiče centara u svetu i psihijatrijskih kliničkih praksi, ovo je generalno, da kažem, rasprostranjeno u onim centrima koji imaju izuzetno jake osiguravajuće kuće i koji su podržani od strane institucija koje su tu. Dakle, pričamo o tačnom i preciznom određivanju koncentracije leka u krvi. Znači, neki pacijent ima previše. U našoj studiji, na primjer, videli smo da svaki deseti ima previše leka escitaloprama. Neki pacijent ima premalo. Sad, onaj koji ima premalo, taj ne odgovori lepo na terapiju. Onaj koji ima previše, taj je izložen neželjenim dejstvima. I nama je jako značajno da vidimo koji je koji, zato što onda psihijatru možemo da kažemo šta da radi sa tim pacijentom, da li da promeni ili ne dozu. Ova intervencija je u principu moguća i radi se u prestižnoj Mayo klinici u Rochesteru, u Diakon Hemet bolnici u Oslu. Dakle, pričamo o boljim psihijatrijskim praksama. Kod nas, ovo što mi trenutno radimo, mi imamo resurse da ovo radimo na nivou gde možemo u jednim kontrolisanim uslovima da istraživanja da to radimo, da bismo, na primjer, ovo... Gde radimo? Na farmaceutskom fakultetu. Ovo je znači istraživanje. Ovo je istraživanje, tako je. Međutim, ovo je intervencija koja je u principu moguća i koju je moguće raditi kao deo rutinske kliničke prakse. Međutim, za ovakve stvari, na primjer, da bi se uspostavilo ovde, potrebna su sredstva, potrebna su jednostavno značajna sredstva. Potrebno je uložiti nekih, pričamo, oko 300.000 eura da bi se ovo podiglo sa jednog nivoa gde radi u istraživanju na nivo gde to može da se koristi kao usluga u nekoj, da kažem, u nekim nekontrolisanim uslovima koji su mogući. Znači, ukoliko bi ovo ušlo u kliničku praksu, vi ste za istraživanje obezbedili neki budžet od koga nije bitno, ali kad bi to ušlo u kliničku praksu, onda bi faktički te analize morao da pokriva fond. Je li dobro razumeo? Država. Tako je. Tako je, u idealnom slučaju, u idealnoj situaciji, da. I za praktično sve psihijatrijske lekove. Dobro, a da li bi to donelo neke uštede fondu? Da, zato što na ovaj način bismo mogli da bolje lečimo pacijente, a bolje lečenje pacijenta, s jedne strane, da, jeste određeni troškovi bi bili potrebni da se ovako nešto sprovede, ali koliki su troškovi lečenja pacijenta koji se ne leči na adekvatan način su mnogo praktično veći nego određivanje nivoa leka u krvi koji će praktično da se uradi jednom i da na taj način doziramo pacijentu idealnu količinu leka i na taj način smanjimo što neželjene efekte i njihove moguće komplikacije, a s druge strane smanjimo simptome od kojih se pacijenti leči, tako da. Rekli smo na početku, doktore Jukiću, da ćete sutra saopštiti novinarima kao drugima. Dobro, nama ste saopštili ekskluzivno, hvala vam na tome još jednom. Ta vaša revolucionarna otkrića u toj takozvanoj personalizovanom lečenju psihijatrije. Šta ćete im saopštiti? Pa saopštit ćemo da smo u našoj studiji koja je finansirana od strane Fonda za nauku Republike Srbije, znači od strane budžeta, zapravo indirektno, da smo imali blizu 100 pacijenata koji su tretirani vrlo često prepisivanim, tako je, vrlo često prepisivanim lekom escitalopramom. Znači, pričamo o leku koji na svetu koristi nekih 50 miliona ljudi. Ovde kod nas se godišnje prepiše i proda 50.000 kutija. Znači, taj lek proizvode razni proizvođači, nude ih 7, ja mislim, farmaceutskih kuća u svojim pakovanjima nude ovaj lek. Tako da poprilično je često propisivan. Ono što smo videli jeste da zapravo svaki 20. i svaki 15. 20. ima preteranu veliku izloženost leku, znači ima previše leka u krvi na osnovu standardne doze,
a da svaki drugi praktično je ispod doziran. Znači, imao bi koristi od toga da mu se podigne doza. I onda kada smo mi personalizovali dozu, odnosno kad je psihijatar na osnovu ovih laboratorijskih očitavanja uspostavio savršen režim doziranja, u tom trenutku pacijenti su bolje odgovorili na lek i nisu bili izloženi više neželjenim efektima. U značajnoj meri je ovo doprinelo u principu da pacijentima bude bolje. Znači, radi se o jednom leku koji je pripisivan za dve dijagnoze, te koje ste pomenuli na početku, pretpostavljam. Tako je, depresija i anksioznost. Aha. A koliko generalno lekova ima koji se pripisuju za te dve bolesti? Pa nema mnogo, u tome i jeste stvar. Zato što vi psihijatrijske bolesti lečite praktično sa desetak lekova i to vam je sve što imamo. Znači, nisu, što se istraživanja novih lekova i njihovog uvođenja u terapiju, tu stvari idu isto jako sporo. I baš iz ovog razloga jako je važno da ovo što imamo sada na tržištu da koristimo na najbolji mogući način. Što će reći da pacijent ne propusti svoju šansu da odgovori na ovaj lek samo zato što je protumačeno da on jednostavno nikad neće odgovoriti na lek, pa mu je dat novi antidepresiv. A zapravo sve što je bilo potrebno je povećati dozu i pacijent bi odgovorio na takav lek. Ako se propusti takva šansa, imate jednu, drugu, treću, već posle toga ulazite u teraporezistenciju i ulazite u probleme, zato što dođe i do psihijatrizacije tih pacijenata. Jednostavno oni onda idu u psihijatrijsku bolnicu, već to njihovo lečenje traje nekoliko godina, rezultati nisu dobri i imate onda jednostavno jedan nedostatak motivacije kod takvog pacijenta da zapravo nastavi, on traži neke alternative i tu ga ne želimo. Želimo ga da bude posle 4 do 8 nedelja, da on bude praktično, da mu bude bolje i da se on vrati svojim normalnim aktivnostima, a kasnije će to biti jako dobro. Ako sam dobro razumeo, ovi pacijenti koji se leče od ove dve dijagnoze, oni su kod kući, oni se ne leče u psihijatrijskim ustanovama. To zavisi. Neki pacijenti su dispanzerski pacijenti koji dolaze kod nas u Institut za mentalno zdravlje, dobiju lek i dolaze na kontrole, obično jednom u dve nedelje, jednom mesečno, zavisi od toga koliko im je stanje ozbiljno. A određen broj pacijenata se leči uglavnom u dnevnoj bolnici. Ovaj drugi, da kažem, deo naše grupe pacijenata koja je ispitivana se leči u dnevnoj bolnici, što znači da dolaze svakog dana na lečenje 6 sati do 8 sati i onda odlaze kući, vikendom su slobodni. To je otprilike neki metod lečenja koji je između prave hospitalizacije gde pacijent leži na odeljenju i ovog dispanzerskog tretmana gde dođe jednom u određenom vremenskom periodu. Koliko dugo ste ovo radili? Ko je sve učestvovao? Red je reći i to. Pa ovo se radi, ja konkretno radim godinu i nešto dana. Pre toga smo počeli 3 godine. Unazad radili su ljudi iz Instituta za mentalno zdravlje, profesorka Nađa Marić-Bojović, profesor docent Čedo Miljević, profesor Jukić i još doktoranata sa farmaceutskog fakulteta koji će svi sutra biti prisutni na konferenciji za štampu. Znači, velika konferencija je vrlo važna. Rekli bi se, da. I za kraj, samo nešto da raščistimo. Kada pacijent psihijatrijski stigne do bolnice? Zato što je zapuštena duševno oboljenje ili zato što je teško duševno oboljenje, kao što, ne znam, šizofrenija, manično-depresivna psihoza i takve? Imate zaista jedne i druge. Ali ukoliko se čovek ne leči, ljudi, kažem, opet ustežu se od ovoga dosta dugo, misle da će ljudi koji su oko njih razumeti i da im pomoći, ali u principu najbolje ljudi razumeju pacijente ukoliko su sami bili pacijenti ili ukoliko su zdravstveni profesionalci koji leče pacijente. Tako da ukoliko oni propuste tu šansu, mogu da dođu čak i ako je situacija na početku ozbiljna, ona može vremenom, ukoliko se ovo ignoriše, da postane još ozbiljnija. Znači, stvari nemaju običaj da postaju bolje vreme. Da. Ništa, pristigli smo, što kažu, vreme nam je isteklo, još malo imamo. Pa da, hvala vam na ovim ekskluzivnim informacijama i na gostovanju. I da sutra bude puna sala, ovo je vrlo važno tema. I da uđe u kliničku upotrebu. Tako je. To vaše istraživanje. Tako je.